Međutim, on ima za tebe sljedeće pitanje, kaže, kako se Bili oporavlja nakon skoka sa sedmog sprata, koliko mu je pomogla energija i lekovito bilje Perua? Daj mi molim te reci šta je to bilo, kako si to imao nesreću nedavno? Pa imao sam ono, ne bi sad se vraćao na to, pričao sam već o tome, ljuskao sam sa, na kratko, sa sedmog sprata. Da, na beton, bio sam ono, lud, jedno tri dana. Hola, me pojesti sperar 10-15 minuta, po favori. Kako si to uspeo, kako se to desilo? Pa, brate, ono, imao sam neku frku životu, razumeš, nešto sam se ono, upao u priču, nisam ono, mogao sportski da podnesem celu priču i onda sam se vratio s ovim starim ludilima i ništa, samo me prevrnulo dole, da li sam ja skočio i da li sam sam pao, stvarno ne mogu da se setim, jako sam skočio, nisam to bio ja, ja sam bio baš lud. I ovaj, i ništa, brate, uspio sam se da se izvučem iz toga, došla mi je majka, mislim da je njena, njeno prisustvo najviše odradilo energetski, je bila tu pored mene i jebi ga. Onda je ona kuvala i plus ova Južna Amerika, ja sam posle 3 mjeseca ustio, otišao na prvu Bikram jogu, do duše, ono, nisam baš mogao sve da radim, a sam teo sam da plačem, jer sam na jednom momentu mislio da neću ustati iz kreveta. Da, i ovaj, kako se zove, ništa. Kako se sad osjećaš, sad okej? Da, sad sam okej, kažem ti, ono, jutro sam radio jogicu, štangicu, ono, isto ne mogu skroz ovaj zglob još da spustim, nego radim na pesnicama i ovaj, kako se zove, i ono, ispravljam kičmu. Sad sam išao se gori sa sepenju u planinu 9 sati, znaš, bilo mi je stvarno, da sam znao da je toliko, verovatno ne bi krenuo, jer, kažem ti, bilo je tih par momenta kad je ono, razbio sam se izbog tih ovaj, šrafova što imam u leđima, znaš, i ono, klizavo je zemljište, mogu ti reći da sam 2 puta ljusnuo na leđa i da sam se dobro dočekao i to sam isto sada ovaj, skinuo sa grbe, vidio sam da mogu, znaš, da amortizujem priču i ovaj i ništa, oporio se, naravno, posle toga sam došao ovde, morao sam vodim, bio sam na 2-3 puta sam radio ove ceremonije sa dijetama, plus meditacije i evo ga. Pomoglo ti je to sve u oporavku, tako? Kako nije? Ali kažeš najviše tako. Prisustvo tvoje majke, to je baš lepo da, začuti. Da, 100%. To je lepo začuti. Kaži mi, Bili, kaži mi, imaš ti strah od smrti uopšte, kao neko ko je takav? Šta je za tebe smrt? To je onako jedna tema o kojoj ljudi ne vole da razgovaraju i da razmišljaju, ali ja nekako volim. Nekako volim, pošto to je ipak jedna iskonska filozofska tema i nepresušan izvor zanimljivih rečenica koje tu mogu da isteku iz toga. Kakav je tvoj odnos? Da, da ti kažem, pa ja sam imao stvarno blizak susret sa smrću, ovaj je bio najveći, imao sam par puta pre toga sam isto imao, ovaj baš bio ono, jer sam bio 10 minuta, sam bio out, pa su me reanimirali i ovaj, i vratio sam se nazad. Ali šta da ti kažem, mislim ono, brate, smrt je sastavni deo života kao i rođenje, sad da ne idemo preduboko, da li postoji neki život posle smrti, da li ovo ono, ja prosto ne mogu da verujem da se sve ova priča samo dešava, da bi mi ovde bili 70-80 godina tu kao tralala, bum, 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 jedi, jebi, stvaraj, putuj, radi joge, plivaj, šta radi, šta već, i onda kao gasi. Da. Ja mislim da se samo nastavlja u nekoj drugoj formi, jer sve ovo ostalo oko nas se nastavlja u nekoj drugoj formi. Voda je zaleđena ili ispari. Ovo kad zapali vatra, pređe u dim, tvrdo. Znači sve menja formu, ništa nije nestalo. Tačno. Ništa ne nestaje.